Početkom avgusta javno preduzeće Komunalac počinje pripreme za Pirotski vašar, koji se decenijama unazad održava od 28. avgusta. Ove godine, zbog epidemije koronavirusa, vašar neće biti organizovan. Mi smo malo pre dobili ovaj odgovor od Zavoda za zaštitu zdravlja i njihov stav je da se ove godine ne održi vašar zbog epidemiološke situacije koja je još, kako oni kažu, nestabilna ili nesigurna. Dakle, još uvek ima COVID pacijenata, još uvek imamo preminulih, danas imamo jednu sahranu. Mere Republičke vlade su još uvek na snazi, dakle jedna od mera je da je zabranjeno veće okupljanje od 10 osoba i na otvorenom i na zatvorenom prostoru i nigdje se u Srbiji nije održavalo, osim u Jagodini, a znamo da je Jagodina nešto specifično. Vašara neće biti, ali ekipe Komunalca imaju druge poslove. Reklo bi se važnije, nalaženje divljih deponija. U Pirotu je na divljim deponijama više od 8000 metara kubnih otpada. Divlje deponije nikle su na brojnim lokacijama. Ima najviše oko sela Izvori i Poljska Ržana po 3000 kubika. Mi smo to krenuli da radimo pre nekoliko dana i treba će nam jedno 30 dana da sve to saniramo. Iako se, ajde, ne prizovemo pameti, to je valjda blaži izraz, onda će nam se to ponoviti vrlo brzo. U toku je sadnja cveća, održavanje travnatih površina i uređenje drvoreda, kaže direktor javnog preduzeća Komunalac Boban Tolić.